Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke iz zbirke zadataka za pripremu male mature. 207. zadatak. Ako je a jednako, pa imamo ovde izraz 3 na 5 puta 3 na 7 pa na 2 kroz 9 na 10 podeljeno sa 3, izračunaj vrednost izraza koren iz 3 plus a. Dakle, ovo je oblast sa stepenima. Imamo iste osnove, pa ćemo tako i raditi 3 na 5 puta. Kada imate ovako na neki stepen, kao što je ovde na 7 pa na 2, onda se ti stepeni množe. Pa je 7 puta 2, 14, to je 3 na 14. Da bi ovde dobili osnovu 3, 9 ćemo zapisati kao 3 na kvadrat, pa sve to u zagradu stavimo na 10, pošto ovde imamo na 10. Podeljeno 3, kad nemate gore ništa, podrazumeva se da je to 3 na 1. I onda će ovo biti jednako. Kad su osnove iste, stepeni se sabiraju, dakle 5 plus 14 je 19. Ovde ćemo imati dakle, 3 na 2 puta 10, što je 3 na 20, i podeljeno sa 3 na 1, pa imamo 3 na 19 kroz... Kada je deljenje, onda se stepeni oduzimaju, 20 minus 1 je 19. Kad imate isti broj kroz isti broj, onda je količnik jednak jedinici. Dakle, ovde imamo 1, a ovde ćemo imati koren iz 3 plus 1, što je koren iz 4, što je jednako 2. I ovim smo rešili zadatak. Idemo na 208. zadatak. Oboj kružići ispred tačnih jednakosti. Kod ove prve jednakosti bi se ovde kvadrat i koren skratio i ostala bi dvojka. Takođe bi se to desilo i ovde, ostalo bi nam apsolutno minus 2, što znači da je to isto 2. Tako da ovde imamo 2 je jednako 2, tako da ću ja ovaj kružić obojiti. Sledeći kružić koji imamo, 2 na kvadrat pa na treći, rekli smo da se ovi stepeni množe, pa je ovo u stvari 2 na šesti. To nije isto što i 2 na peti, tako da ovo ne diramo. Ovdje imamo minus 2 na treći puta minus 2 na peti, dakle to je minus 2 pa na 3 plus 5, a to je 8. S obzirom da imamo paran stepen, ovaj minus se gubi, pa to jeste 2 na osmi, dakle... Ovo ćemo takođe obojiti. I da proverimo ovaj poslednji, pa i ovaj poslednji ćemo obojiti. Malo pre smo rekli da je to 2, jer ovde kad se oslobodimo, dakle koren i ovo kad se skrati, ostaje apsolutno minus 2, apsolutno minus 2 je 2. Tako da obojimo ova tri kružića, a ovaj jedan preskočimo jer on nije tačan. Idemo na 209. Izračunaj vrednost izraza. Dobro, minus 2 pa na kvadrat, dakle, s obzirom da imamo minus ispred, a u okviru je zagrade, dakle, bit će pozitivno, tako da ću ja to prepisati kao 2 na kvadrat puta, imamo 4, 2 na kvadrat pa na kvadrat. Ja sad ovde se prebacujem na isti stepen, mada ovo ne mora da se radi, možete vi odmah sve da kvadrirate. Kada su ovako mali stepeni, onda je sve jedno kako ćete. Minus ću prepisati jer ova dvojka nema sada uticaj na minus, dakle nije u okviru zagrade. 2 na kvadrat puta 2 na treći stepeni se sabiraju pa je to 2 na peti. Minus 1 četvrtina puta koren iz 16 je 4. Zapisat ću kao 4 kroz 1 pa u sledećem koraku će se to skratiti. 2 na kvadrat puta 2 na kvadrat pa na kvadrat je 2 na četvrti kroz minus 2 na peti minus 1. Odnosno imamo 2 na 2 plus 4 je 6 kroz minus 2 na 5 pa minus 1. Ovo će dalje biti jednako. 2 na 6 kroz 2 na 5, 6 minus 5 je 1, pa je to, dakle ove minus prepisujemo, to je minus 2 minus 1, a to će biti minus 3. Tako da je naš konačni odgovor minus 3. Sledeći primer. Ovdje ću se osloboditi ove zagrade, pa imamo 2 na kvadrat kroz 3 na kvadrat, minus. E sad, ovdje je minus 1 pa na treći. Minus će ostati i taj minus i ovaj minus ispred daće plus, pa ćemo pisati samo ovako. Dakle, 1 na treći je 1,
3 na kvadrat mogu i da zadržim, pošto i ovde sam zadržala, tako da ćemo imati dole u imeniocu 3 na kvadrat, a gore imamo 2 na kvadrat, što je 4 plus 1. Pa je ovo jednako 5 kroz, 3 na kvadrat je 9, tako da će 5 devetina biti naš konačni odgovor. Ponavljam, ne morate vi ovako kao što sam ja radila, možete odmah da kvadrirate. Kažem, kada su ovako mali stepeni, onda možete, dakle, onako da idete najprostijim oblikom, odnosno odmah da podignete na taj kvadrat. Koren iz 4 kroz 25, to je 2 petine, minus, minus 2, ovde se kvadrat i koren skrati, postane apsolutno minus 2, a dole će ostati samo 5. Pa je ovo jednako 2 petine minus 2 petine, a to je jednako 0. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Idemo na 210. Uprosti izraz i prikaži postupak. Kada imate, dakle, ovako u zagradi, pa na kvadrat, znači da se ovaj kvadrat odnosi na sve brojeve u okviru te zagrade. Ovo minus će se izgubiti zato što je paran stepen, dakle na kvadrat, a 0,1 pa na kvadrat je 0,01. A na treći pa na kvadrat, 3 puta 2 je 6, pa je to a na šesti, pa puta 1000. 0,01 puta 1000 je 10, dakle dve nule će, dakle, izgubiti ove dve decimale i jednu nulu treba da dodamo, pa je to 10 a na šesti i to je naš konačni odgovor. 211. Uprosti izraz, za x, y nije jednako nuli i prikaži postupak. Dakle, rekli smo da kada imamo zagradu, a ovde imamo neki proizvod, dakle, ovo na četvrti je i x na četvrti i y na četvrti, pa puta. Ovde mi je ostalo x na treći puta y na četvrti, nema potrebe za zagradom jer je sve puta. Ovde imamo na kvadrat, pa imamo x na kvadrat, pa na kvadrat, to je x na četvrti, a dole imamo y na četvrti, pa na kvadrat, to je y na osmi. I sad, ovde mogu x na četvrti puta x na treći, to je x na 4 plus 3, odnosno 7, pa puta y na 4 plus 4, to je 8, kroz x na četvrti, y na osmi. Y na osmi, y na osmi se skrati, dakle to je 1, pa mi ostaje x na sedmi kroz x na četvrti. Dakle, to je deljenje, stepeni se oduzimaju, pa je naš konačni rezultat x na treći. Idemo na 212. zadatak. Izračunaj vrednost izraza, koren iz a, ako je a jednako, dakle prvo odavde moramo da odredimo koliko je a. 7 na 10 i prepisujem puta 7 na treći pa na kvadrat, to je 7 na šesti. 7 na 9 i podeljeno sa 2, dakle to će biti 7 na sedmi, jer 9 minus 2 je 7 pa na kvadrat. Gore imamo 7, 10 plus 6 je 16, kroz 7 na sedmi pa na kvadrat, 7 puta 2 je 14. I ovo je jednako 7 na 16 minus 14 je 2, to je 7 na kvadrat. Sad možemo pisati 7 na kvadrat, a možemo i pisati 49. Koren iz a, odnosno koren iz 49 je jednako 7. Dakle, a nam je 49, a koren iz a je 7. Idemo na 213. zadatak. Izračunaj površinu pravougaonika ABCD prikazanog na slici. Mi znamo da se površina pravougaonika izračunava kao dužina puta širina. U ovom slučaju 5 će biti jednako, dakle dužina nam je 1 plus koren iz 3 puta širina nam je 2 minus koren iz 3. Dakle, ovo su polinomi, množimo svaki sa svakim, ova jedinica prvo množi dvojku, to je 2, pa jedinica množi koren iz 3 minus koren iz 3, pa koren iz 3 množi 2, tu je plus 2 koren iz 3, pa koren iz 3 puta minus koren iz 3 bit će minus 3. I ovo će biti jednako, možemo 2 minus 3, to je minus 1 minus koren iz 3 plus 2 koren iz 3 je plus koren iz 3. Što znači da smo dobili, možemo ovo i preko reda da napišemo, koren iz 3 minus 1. A može i ovako da ostane sve jedno. Idemo na 214. zadatak.
popuni prazna polja odgovarajućim polinomima koristeći naznačene operacije. Ovdje imamo sabiranje. Množimo iste monome. 2x plus 4x je 6x. Minus 3, minus 5 je minus 8. Ovdje imamo oduzimanje. Tu vodite računa jer ovo 4x minus 5 mora da ide ispred. Dakle, u okviru zagrade zbog ovog minusa ispred, pa će se tu znaci promeniti. Dakle, 4x posmatramo kao minus 4x, a minus 5 kao plus 5. Dakle, to sve zbog ovog minusa ispred. Pa imamo 2x minus 4x, to je minus 2x. Imamo minus 3 plus 5, to je plus 2. I sad imamo puta, to možemo sa strane. Dakle, 6x minus 8 puta minus 2x plus 2. 6x puta minus 2x, to će biti minus 12x na kvadrat, 6x puta 2 plus 12x, minus 8 puta minus 2x, to je plus 16x i minus 8 puta 2 minus 16. Ovo je jednako minus 12x na kvadrat plus 28x minus 16. Dakle, minus 12x na kvadrat plus 28x minus 16 je naš konačni rezultat. Idemo na 215. Dati su binomi m i n, oboj kružić ispred tačnog iskaza. Prvo imamo m minus m, dakle 2m minus 3n minus, sad pošto imamo minus, ovdje menjamo znake, pa će biti minus 2m minus 3n. 2m minus 2m, dakle ovo je 0 i ovo je minus 6n. Ovdje je sasvim neki drugačiji rezultat, tako da ovo nije tačno. Odnosno, mi treba da odredimo šta je tačno. Tačno je ovo ovdje. Dobro. Ovo prvo nije. Sad da vidimo šta treba još da pronađemo. Imamo m plus n. Ajmo i to da proverimo. 2m minus 3n plus. Ovdje znaci ostaju isti, pošto je plus. 2m plus 2m je 4m. Minus 3n plus 3n je 0. Pa je ovo samo 4m, što znači da ovo treće nije tačno. Imamo m na kvadrat, dakle to je ovo 2m minus 3n pa sve na kvadrat. Kvadrat binoma, dakle prvi na kvadrat, 4m na kvadrat, pa ćemo imati minus dvostruki puta prvi puta drugi, 2 puta 2m puta 3n, 2 puta 2, 4 puta 3, 12mn i imamo plus 3n pa na kvadrat je 9n na kvadrat. Što znači da će biti tačno evo ovo ovdje. I ostaje nam m puta n, dakle 2m minus 3n puta 2m plus 3n. Dakle, još samo to je ostalo da proverimo, jer tu imamo dva ponuđena odgovora. 2m puta 2m je 4. U stvari, ovo je razlika kvadrata, tako da nema potrebe ni da množimo. Pogledamo ovaj deo gdje je minus. Dakle, vidite da su potpuno isti, samo imamo plus i minus, dakle razlika kvadrata. Tako da ovaj prvi podignemo na kvadrat, to je 4m na kvadrat, minus drugi podignemo na kvadrat, 9n na kvadrat. Što znači da će biti tačan odgovor ovaj ovdje. I to je sve što je tačno. Idemo na sljedeći zadatak. Dakle, kad radite polinome, obavezno obnovite formule za razliku kvadrata i za kvadrat binoma. 216. zadatak, dati su polinomi a, b i c i treba da uprostimo izraz pod a. Dakle, ovdje ima baš dosta da se računa. Ajmo prvo pod a, c nam je, možemo ovo odmah da izmnožimo pa ćemo tako posle menjati. 2x puta 2x je 4x na kvadrat, 2x puta 1, dakle plus 2x, minus 3 puta 2x minus 6x i minus 3 puta 1 minus 3. Pa je ovo jednako 4x na kvadrat minus 4x minus 3. I sad ću ja tako ovdje zameniti. 4x na kvadrat minus 4x minus 3. Pa imamo minus a. A nam je u stvari, dakle, po kvadratu binoma
4x na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi, 2 puta 2x je 4x i plus 1 na kvadrat je 1. Dakle, minus, pošto imamo minus, sve znake ćemo promeniti, 4x na kvadrat plus 4x minus 1. Dakle, vodite računa kad imate minus ispred ili stavite u zagradu pa tek kasnije oslobodite zagrade ili odmah ovako sve znake promenite. Ovo i ovo se skrati, to je 0, ovo i ovo se skrati, to je 0, minus 3, minus 1 je minus 4. Pa pod A imamo minus 4. Sad rešavamo pod B, imamo minus C. Dakle, C je 4x na kvadrat minus 4x minus 3. Minus C bi bilo minus 4x na kvadrat plus 4x plus 3. Dakle, sve znake jednostavno promenite i plus... B nam je 2x plus 1. Dakle, ostaće minus 4x na kvadrat, jer samo to ima taj stepen. 4x plus 2x je plus 6x i 3 plus 1, dakle, plus 4. Pa nam je pod B rezultat minus 4x na kvadrat plus 6x plus 4. Dakle, ovo je bilo A, a ovo B. Sada idemo pod V. Da vidimo šta ovde imamo. To je B na kvadrat. To neće biti teško, dakle 2x plus 1 pa na kvadrat, kvadrat binoma, prvi na kvadrat, 4x na kvadrat, pa imamo plus dvostruki puta prvi puta drugi, 2 puta 2x puta 1, to je 4x i plus 1 na kvadrat. I ostalo mi je pod G, a mi je 4x na kvadrat minus 4x plus 1 minus b na kvadrat, to smo ovde dobili. Pa ćemo pisati minus, dakle morat ćemo sve znake da promenimo, 4x na kvadrat minus 4x minus 1. Ovo i ovo se skrati, minus 4x minus 4x je minus 8x i ovo se skrati, pa je naš rezultat, dakle, minus 8x. Dakle, ponavljam da vodite računa, kada imate minus, dakle obavezno ili stavite zagradu pa se kasnije otarasite zagrade, ili ukoliko ste dakle vični, ukoliko više vežbate, onda možete to i odmah da zamenite bez da pišete tu zagradu. Idemo na 217. zadatak. Stranica prvog kvadrata je dužine a cm, stranica drugog kvadrata je a plus 2 cm. Odredite razliku površina prvog i drugog kvadrata. Dakle, P1, s obzirom da imamo stranicu A, da mi znamo da je površina kvadrata, u stvari dužina stranice na kvadrat, bit će A na kvadrat. Površina drugog kvadrata, s obzirom da mu je stranica A plus 2, bit će A plus 2 pa na kvadrat. Odnosno, imamo kvadrat binoma, A na kvadrat plus 4A plus 4. I sad treba da odredimo razliku, dakle a na kvadrat plus 4a plus 4 minus a na kvadrat, ovo i ovo daje nulu, pa je razlika 4a plus 4 i to će biti naš konačni rezultat. Dakle, 4a plus 4. To je sve za ovaj video, pozdrav!